Nikola i treća opština koju smo obišli od 7 planiranih, odnosno količine koje su im potrebne na nedeljnom nivou i mi. Pa dobro, mi smo kao opština najveće štete pretrpili upravo poljoprivredi. Da je njima najveće hrane propalo, gotove hrane, prvi otkos koji iz baliranja je otišao iz Moravu. U Musevima i kukuruzom, pšenicom i povrtarskom kulturama i loznom sadnom materijalom i svim onim čemu se bavimo. Kad je malo tele, još mu ni pije, namažeš mu. Vredi mnogo, nije malo. Jel vidiš, to nema šta da jedu. Sve što mu batiš, ono jedno mora poje i lošu hranu, i dobru, i sve šta ima, to dajemo. Mi imamo kukuruza još samo prilično, a dete nema ni malo. Odnala ni Morava, ova poplava što bila, to je odnala sve. Nema ništa.